Bitno je i da svi učenici u našem kraju budu povezani, naglasila je Manićeva, da sarađuju i slobodne aktivnosti budu organizovane tako da se omogućuje razmena iskustava između ovih učenika. Najvažnija je ipak sigurnost dece, naročito posle nemilih događaja koji su se desili u našem gradu, jer samo sigurna deca mogu bolje da rade i stvore bolje generacije koje će doprineti razvoju grada. Rekla je između ostalog Jasmina Manić, kandidat za odbornika pokreta Rođeni za Pirot. Zbog toga ćemo se boriti da svi naši đaci imaju jednaka prava, a to prvenstveno podrazumeva da đaci iz seoskih škola imaju kvalitetan i besplatan prevoz i da sve naše škole budu rekonstruisane. Kako gradske, tako i one u seoskim sredinama. Ono što je takođe važno jeste stalno unapređivanje nastavnika, odnosno njihova edukacija. Mora stalno da se radi na tome da bude kvalitetno, da bi se pratila savremena nastava, da bi se pratili trendovi u nastavi i da bismo mogli da održimo standarde koji nam se stalno nameću. Nagrađivanje učenika i nastavnika je takođe veoma važno i bitno je da bude podsticajno kako za učenike, tako i za nastavnike. Za sve ovo, naravno, moramo izdvojiti veća sredstva iz lokalne samouprave, moramo se potruditi da sve to bude podsticajno i da se stvori dobra sredina kako bismo omogućili i deci i nastavnicima da bolje i kvalitetnije rade. Pokret Rođeni za Pirot ima jasan i tačno određen cilj kada je obrazovanje u pitanju. Mi ćemo se truditi da unapredimo i poboljšamo obrazovanje na teritoriji grada Pirota, jer je to ključni resurs i jako je bitno za svaku zajednicu, rekla je na današnjoj konferenciji za novinare Jasmina Manić, kandidat za odbornika.